E, spomenuli ste sujetu i narcizam. Mi generalno znamo šta to znači. Čitali smo, čuli smo, kao i široki auditorijum koji nas ovom prilikom prati. Ali eto, na osnovu vašeg iskustva, kako vi prepoznajete sujetne i narcisoidne osobe, klijente? Pa evo, za početak, kad uđete u komunikaciju, recimo pisano, i ukoliko u prvih 3-4 rečenice vam ne postavi ni jedno pitanje, sve to je već jasno. Tu je kod te osobe veoma fokusirana na sebe i narcizam i sujeta su uvek blisko povezani. Jer idu jedno s drugo. Idu jedno s drugo jer mi polazimo od sebe, nama je ego jak. Svaka osoba ima ego i svako ima neku vrstu sujete. Ali suština, šta mi radimo sa njom? Kako mi nju kanališemo i kako je kontrolišemo? Kako da jednostavno bude u nekom, da budemo samosvesni sebe. I kad mi, god mi na tom staklu imamo, da kažemo, kao se kaže, srebro, mi vidimo svoj odraz. Onog trenutka kad skinemo srebro, mi ćemo vidjeti i napolju da prolaze neki drugi ljudi.